Danas smo ovde da odamo počast našoj četvorici sugrađana Subotičana koji su poginuli na Kosovu, koji su dali živote u ratnim operacijama i da se setimo na njih, da obeležimo ovaj dan i da obeležavamo svake naredne godine u ovo vreme ono što se dešavalo. Nećemo, nikada ne možemo da zaboravimo ono što se desilo i ne možemo nikada da oprostimo. Zato što nam se nikada niko nije izvinuo za ono što je uradio.